mali Marko. Halo, dobro dan, da li je to hemijsko čišćenje? Sve, i perionice, i hemijsko, i sve. Da li vi možete da mi date jedan savjet? Reći. Da li će mojih 11 belih majici da pocrvene ako ja ubacim njih u veš mašinu sa nečim crvenim? A na koliko ćeš da pereš, šta? Pa ne znam, to ja vas hoću da pitam. Crvenih majica i staviš još nešto crveno, to sam reta, jesi tako? Ne, majice su bele, a ja hoću da ubacim nešto crveno da bi... Ja, nipošto. A što? Nipošto, crveno će da pustiti. Pa to meni i treba. Znate zbog čega? Ja igram fudbal i ja sam kupio 11 belih majici i sad treba da ih ofarbam u crveno, ali nemamo para za pravo farbanje, pa ja hoću ovako u veš mašini da ih ofarbam. Da, mašini. Na koliko stepeni treba? Onda, što jače to bolje, spreće da se ofarba. A da dodam ja i babin džemper? Ko, nemoj, baba, džemper nije pošto, baba da si skupi džemper, ne. Džemper se pere na 30. Ali crveni je. Ma nema veze, džemper će da se skupi, nemoj da spaljaš babin džemper. A da li mogu da dodam i plavu boju za brojeve na dresovima? A ne, možeš tako, ja. Pa kako? Pa ne možeš tako, što ne kupiš farbu? Pa nemam para. Koliko bi koštalo to? Pa farba ti nije, imaš ono, u farbari, pa koliko, 20 dinara jedna farba. Znači da stavim i farbu u veš mašinu? A ne, pa pročitaj uputstvo je. Slušaj, ako ti hoćeš to da ofarbeš, jesu nove majice? Pa jesu. Nisi ni nikad pravo? Ne. Uzmi lepo majice, nemoj da stavljaš džemper, ništa, upropastiš ga ovi džemper. Stavi to na kuvanje pa će to da pusti i ofarbat ćeš sve majice. Prijatelj malog Marka na Radiju S. Stobi Flips, vitaminka za sve generacije koje rastu sa nama.